Splavove u 2019. godini. Karta koja meni sugeriše pre svega na ljubav, odnosno na tu čakru ljubavnu koja je ovde otvorena, ali je malo i blokirana. Ova karta bolesti mi govori o blokadi, nešto novca je takođe blokada. Sad, sreća je odlična karta, negde sreća će pratiti lavove. Ali moram da priznam da će se lavovi uglavnom dobijati neke nove poslove, menjaće u smislu finansija dosta toga, imaće negdje, ova karta je krucijalna karta sreće u tome, sreća sigurno, ništa drugo ne mogu pripisati nego sreći, ali ova karta ovde koja meni sugeriše daljinu, odnosno želja. Želja je uvek karta koja, često je kažem da je negativna karta, zato što blokira situaciju, a karta bolesti mi je naročito ovde izražena. Lavovi se duže vreme osjećaju nekako i blokirani. I što fakat i jesu. Ta blokada stoji od 2018. godine naglašeno. Neki su se lavovi ostvarili kroz potomstvo, kroz decu, kroz ljubav, ali se mnogi ne osjećaju kroz to nekako srećni. Lavovi su dosta zabrinuti sad, ovo mi je karta, pošto je ljubav i sreća, meni uvek govori o malo preterivanja, ali ovo nešto novca opet ukazuje da se lavovi negde i prilagođavaju situaciji, da mnogi lavovi koji su ostvarili potomstvo i fokus im je na posao, a sada lavovi koji to nisu, fokus im je ljubav. E ti koji nisu i kojima je fokus ljubav, tu će biti neko glutanje, tu će biti nekih raskida, tu će biti naglih odlazaka, prekida koji su nerazjašnjeni. Ova karta bolesti meni uvek ukazuje da je nešto nije jasno, nije rečeno, nedorečena situacija. Lavovi se cele nekako godine emotivno loše osjećaju. Kao da im krene pa stane, pa krene pa stane. Menjaće poslova. Ova je karta posla. Menjaće dosta toga što se tiče statusa. Ili će jednostavno biti prinuđeni da promene svoj status. U kom smislu god da je to. Da li će to biti kroz prodaju nekog posleda? Da li će to biti kroz radno mesto? Vrlo moguće da će imati velike zahteve šefova autoriteta ili će lavovi imati velike zahteve koji će nekako biti toliko pod pritiskom da će možda i sami sebi nabijati tenziju da se ostvare na 5 mesta. Nemoguće, lavovi. Nemoguće. Menjat ćete nekako prioritete. Dobro ćete se osjećati kroz novo društvo, nove priče. Tu vidim neku novinu. Imaćete dosta putovanja, dosta planova o lavovi koji su mlađi, dosta toga će raditi na svom obrazovanju, dosta toga će raditi na svim vidovima putovanja, od astralnog do, ne znam, do kratkih putovanja, možda i do razno raznih premeštaja što se tiče posla. Moguće da će dobijati poslove u drugom gradu, drugom mestu. Imaće malo komplikovane odnose sa rodbinom. Ovo su i ljudi koji volite. Ovo je ljubav i nešto novca. Tu su malo komplikovani odnosi. I neki raskidi prijateljstava definitivno, odnosno prijateljstava koje ne služe ničemu na kraju krajeva, koje nisu ni produktivna, nisu ni... Ja bih to rekla, lavovi kao da se bude iz nekog sna, kao da negde dobijaju neku inicijalnu kapislu kroz ljude sa kojima se rađaju. Tu će biti fokus. Lavovi emotivno samo trebaju da se čuvaju padova. Energetski će imati čas dole, čas gore. Moguće da budu i upleteni u neke priče koje su nejasne. Lavovi emotivno se čuvajte da ne budete zloupotrebljeni, iskorišćeni. Ovo je karta na kraju krajeva i zloupotrebe. Da ne budete uočeni u neku priču, naročito ako su u pitanju neke preporuke ljubavne i tako, da vas neko preporuči prijatelju, prijateljici, u tom smislu mislim. Pripremite se na odlaske ljudi koji više nemaju potrebe da budu u vašem životu, to je poenta. I negde blokada će biti u smislu komunikacije da je neznaterni razlog. Nemojte ni da ga tražite, dobit ćete ga vremenski. Na taj razlog ćete pustiti vreme da odradi situaciju i da saznate šta je razlog nečijeg odlaska. Toliko o lavovima. E sada, devicama, šta će se dešavati u 2019. i mnogo, mnogo promjena.
ovde devicama, kao i rakovima, krucijalne promene, mnogo toga ne zavisi od device, nego od situacije gde je devica dovedena. Ovde je karta novca, ovo je karta ikone, negde će biti pod velikom zaštitom, što svetaca, što arhanđela, što anđela, negde će menjati, ovo je karta i upozorenja, ovo je karta i učenja, ovo je karta edukacije, poruka, ovo je karta na kraju krajeva i glasnika. Devica će dosta zavisiti od ljudi koji su pre svega vezani za devicu, što poslovno, što kroz porodične neke veze. Devica neće moći dosta toga da uradi sama, nego će imati neku asistenciju i pomoć. Devicama ide dobro, to je poenta priče. Ali devica će, sve krene pa nekako negde zavrzlame ima, najviše negde na poslovnom statusu, tu devicama negde škripi unazad jako dugo. I naročito device koje rade u nekim institucijama, naročito device gde imaju ona stroga pravila plus minus, morate ovako, morate onako, gde su naglašene procedure. Ovo je karta i procedura, poseta su karte procedura, ovo je karta ikona gde je procedura jako, jako stroga, ovo je karta novca, ova karta po sebi govori o primanjima, o novčanim ulaganjima. Ovo je karta koja govori meni i o prihodima device koje će se menjati. Menjaće device način zarade, ali će morati dosta toga da ulože, čak i da se negde i odreknu druženja i zabave i provoda i da se kroz posao osjećaju niže plaćeni, niže negde rangirani, na neki način i pod nekim uticajem gde kolege će odlaziti, dolaziti, pa će dosta toga trpeti, devica onako u šoku gledati kad je na nju red. Device, više će se menjati vaše okruženje. Ovaj Merkur mi govori ovde o vašem okruženju. Sudbonosne promene će se dešavati. Menjaćete način života. Menjaćete, negde naglašeno da će se device gojiti ili mršati ili gore dole sa težinom. Pre će biti da će to biti neko gojenje, imaće problema i sa cirkulacijom, imaće negde i problema i sa glasnim žicama, sa grlom, sa vratnom, sa tim vratnim delom, dobro, da ne pričam puno o zdravlju. Imaće sreće kroz prijatelje, device, i devicama će pomagati prijatelji, oslonac negde kroz prijateljstvo, mnogo planova sa prijateljima i partnerski poslovi devicama negde, muškarci, najviše da se oslonite na žene, odnosno žene kao preporuku, kao prijatelje. Takođe, borba za status devicama, i to moram da naglasim, borba za status na poslu, za status kod šefa, za status, za objasniti situaciju, imaćete dosta da se zahteva od vas u svakom smislu te reči. Što se posla tiče, bit će tu promjena poslovno, naravno, moguće da device će plaćati neke dugove od ranije, ili ako su uključene u neke procese, sporove, tako te neke građanske parnice, ne mora da bude proces, jednostavno mora nešto da prođe proceduru, e tu će devica morati nekako malo više da zategne kaiš, da ga stegne i da sačeka da taj period prođe. Počinje taj period lagano sa četvrtim mesecom. Oslonac devicama, sve te promene su devici krenule negde od oktobra 2018. godine i samo nastavljaju polako da idu. Ova karta posete, govori mi o tome da se devica nekako usaglašava, dobija negde i neki prioritet, neku pohvalu, neku vrstu, ne samo pohvale, nego da, dobro si ti odradio posao, ali device tražite i nagradu adekvatnu, tražite i povećanje prihoda. Ovo mi je i karta misli da će devica uvek sumnjati u svoje, da li je to kako treba, što devica uvek naravno preispituje i sumnja. Ne, device, vi ste svoj deo posla sa ovom ikonom odradili poprilično unazad godinu dana i sad je vreme da zahtevate nešto za uzvrat. Device, možete na poslu da imate neku konfuznu situaciju, a što se tiče ljubavi, moguće da taj posao bude okidač. Negde ne vidim, nigde ovde nije karta ljubavi, sve to nešto u stagnaciji, ali device, imaćete vi preko posla puno ljubavnih ponuda. Eto, to bi bilo to.
vagama u 2019. sam najavila promenu malo radikalniju u smislu, evo papir je ovde, ovde je nesreća, ovo je gubitak, to nesreća znači u ovom kontekstu promena, jer je pored toga iznenadna sreća, ispod je gubitak, ono što su vage do sada radile, prestaju će da rade polako. Vage dosta će davati sebe drugima, odnosno deci, ako imaju decu ili mlađim članovima ili rodbini, mlađim članovima. Znači nekome ko nije u stanju nešto da odradi. Kod vaga mi je naglašeno polje služenja deci, odnosno završavanje poslova i situacija za decu. E sada to je kontradiktorno jer upravo vagu tera neka situacija da promeni status, da se menja vaga, jer vage će se svakako menjati. Kad ja kažem terati nekoga na nešto, teraju nas prilike. Ne tera nas ništa, teraju nas aspekti, teraju nas situacije u svakodnevnom životu. Vaga treba da odluči šta je prioritet. Da li je prioritet da završi nešto detetu, ovo je karta oko škole, oko statusa, oko posla, ili da završi sebi. Jer mislim da vaga treba pre svega da se fokusira nešto na sebe. Dobra je stvar što vage dosta kontakata će imati sa strancima, odnosno sa drugim sredinama, drugim okruženjem. Vage izlaze iz svog sada iz neke svoje komforne zone koje su imale i malo ih prati neka konfuzija papirološka, definitivno vage nekim zaostacima u vezi papira jeste kao da odradite jedan papir pa nekako vam se traži drugi ili treći. Kad kažem papir, mislim na sve što je oficijalno, sve što ide kroz institucije. Imaćete neku situaciju da želite da promenite možda i prevozno sredstvo, možda da promenite okruženje, možda i da se selite. Idealna je prilika za to jer negde vas, tamo negde gde odete, ovo je karta puta, odnosno karta koja meni ukazuje gde vi idete, da vam treba dosta toga, tu ulažete napor za status. Znači sada ovako kako stoji situacija se ništa neće dešavati. Međutim, kako promenite lokaciju, kako promenite, možda se premislite iz jednog stana u drugi, iz jedne kad kancelariju u drugu kancelariju i vidjet ćete koju promenu je to donelo. Vaga ne voli inače da menja situacija, ali vaga voli neku stabilnost i voli da bude ušuškana, jer je vladar Venera hedonizam. A ovde mi je karta i strasti. Nekako vage će menjati i prihode, dosta toga trebaju da ulažu. Ovo je karta lopova i karta nesreće. Meni ukazuje na neku vrstu situacije novčane koje vaga mora da drži pod kontrolom, paziti tokove novca, paziti novčane transakcije, paziti troškove ili ko vam troši novac. Može da ukazuje ovdje i na sukob sa autoritetom, sa bilo koje vrste. Može to biti saobraćajni prekršaj, eto vam problema za od jedne sitnice, eto problema na malo širem nivou. Dosta toga mora da ide kroz neke više institucije vagama. Vage, obratite pažnju na sve što je vezano za neke ovlašćenja, na neke legalizacije, na nešto tog tipa vagama, nešto po novom, eto, svakako izlazi u susret. Ova karta ovog iznenade sreće meni uvek ukazuje na nešto novo. Mora nešto novo da donese rešenje. Ovo do sada je stagniralo, nije bilo ničega. Što se ljubavi tiče, vaga je vezana nešto za majku, za majčinsku figuru, za nekoga ko je taj tip. Vezana je za prijatelje. Vaga je sada fokusirana na svoje potomstvo, fokusirana je i na ljubav, ali u smislu da vaga završi obaveze svima, a onda da ono što ostane, ostane za nju. Vage, još malo ćete tako da radite, polako sledi promena. Uglavnom možete očekivati negde ljubav sa nekim ko možda je iz vašeg prijateljskog okruženja ili je možda neko koga ste znali ranije ili ko vam je na kraju krajeva možda bio samo prijatelj, pa postaje neko više. Toliko o vagama. Škorpije u 2019. karta smrti, karta posete oficira i ovo su sve muške energije. Škorpija se suočava sa jednom vrstom duga, sa jednom vrstom nekog oštećenja koje ide kroz partnerstvo. Da li je to sudski spor, da li je partner koji previše troši, da li je partner nad kim treba stvarno kontrola u svakom smislu reči, da li je neka vrsta agresija, neku vrstu prinude Škorpija će pretrpeti tokom 2019. godine ili
biti u situaciji, ova karta smrti je sezonska karta, nije ništa strašno, ova karta je transformacije. Mislim da škorpije prolaze kroz veoma buran period, to je period transformacije. Mislim da će raditi dosta oko svog statusa, da će menjati šefove i nadređene i podređene, da će imati neku vrstu, ovo je karta oficira, karta koja meni ukazuje, karta posete, može da očekuje negde pomoć podređenih, pomoć ljudi koji, bukvalno bih rekla podređenih, ali ljudi koji nisu u nekoj situaciji možda da vam generalno izgledaju da vam mogu pomoći, oni će vam pomagati. Što se posla tiče, one škorpije koje su u nekim velikim poslovima, pripremite se na veliki zaokret, neće biti onako kao što ste vi planirali, planovi ćete menjati, možda tek to i 2020. ja sad pričam o 2019. godini, negde će vam brigu zadavati ljudi ukućani, nekako sekiraciju oko možda starijeg člana porodice, možda je negde tu catch, da škorpija odjednom tokom naročito u periodu škorpije, ali i pre toga, trpe jednu vrstu pritiska od porodice, da sve namiri na vreme da bi neko drugi uživao. Imaće dosta prijatelja, dosta ovoj karti poznanstava, dosta novih i dobrih prijatelja, korisnih poznanstava, tako bih ja rekla. Menjaće dosta toga u načinu komunikacije. Škorpija menja sistemski nešto, menja, ako radi u firmi, učit će sigurno neke nove programe, nešto će raditi u kojim god poslom da se bavite. Učit ćete možda da vozite. Eto, recimo, škorpije koji nemaju vozačku dozvolu, imat ćete vozačku dozvolu, odnosno treba će vam. I tu će biti neke komplikacije po nekom novom pravilu. Ili ćete menjati prevozno sredstvo. Ova je karta promjena u svakom smislu. Ovo su papirološke stvari, odnosno oficijalne stvari koje negde škorpija mora da isplati dugove. Bukvalno bih i tako rekla, škorpija možda bude suočena sa partnerovim dugom, pa možda i plati partnerov dug. Ne bih škorpiju baš da uvlačim toliko daleko. Škorpija može očekivati pomoć sa strane, može očekivati pomoć kroz neku socijalnu instituciju ili neku instituciju koja je tog tipa. Takođe, ako se bavi nekom javnom delatnošću, te škorpije moraju da budu malo opreznije, šta izlazi i šta se plasira o njima. Mnogo toga će škorpije menjati na svom imidžu. Baš na svom imidžu. Ne mislim fizički, nego mentalno. Jer imidž nije samo kako izgledate, nego kako delujete. Ovo je karta delovanja, ovo je karta transformacije, a ovo je karta odnosa. Promenit ćete odnos prema mnogima, možda prema rodbini. Krajnje je vreme, to sigurno. I negde imat ćete sreću u novim poduhvatima, to je sad dobra stvar. U novim projektima škorpije vas upravo ta sreća, sledi vam ta sreća. I možete biti dovedeni u neke situacije zbog drugih. Izbegavajte područje koja nisu sigurna i bezbedna. Tako da, dobro, sve ovo jedna vrsta malog upozorenja, ali škorpije, transformišete se, karta smrti je upozorenje da vreme polako dolazi za vaš preokret. Toliko.